dan, ja sam Ognjen Krnetić iz Valjeva, odgajivač srpskih pastirskih pasa. Vi ste bili ovde pre dve godine, evo sad ste tu ponovo, možete da vidite baka sad kao zrelog psa. I ima tu jedno leglo od njega i jedna mlada ženka. Ja ceo život gajim pse, a srpske pastirske pse gajim zadnje 4 godine. Ovde trenutno imam jednog mužjaka, baka, koji je star 5 godina. To je jedan sjajan mužjak. Imam jednu mladu ženku od nepunih godinu dana i imam jedno leglo od baka. Pored toga imam još nekoliko pasa koji su kod prijatelja gde rade ono što mi je posao, to je čuvaju ovce. Pošto baka većina ljudi zna, u međuvremenu, ove zadnje 2-3 godine, on je išao po izložbama, dobio je 5 puta cac, 5 puta je bio prvak rase. Najdraže mi je sa svih tih izložbi ovaj pehar i ovo sa Djučibara, gde je bila specijalka srpskih rasa pasa i koju je sudio profesor Milivoj Urošević, koji je ekspert za tu rasu i jedan od tvor, u stvari tvorac standarda, tako da nam je ta njegova pobjeda na toj izložbi onako najdraža. 1. maja 2012. je bila izložba u Valjevu tradicionalna, prvomajska, i tu smo opet dobili prvaka rase i cac u konkurenciji od nekoliko pasa je bilo. 7-8 čini mi se. Ovaj pehar sam osvojio prekjuče 1. maja na 17. tradicionalnoj izložbi u Valjevu. U cilju promovisanja i širenja rase, ja danas poklanjam jedno žensko štene Ivici Stojić iz Beograda, s nadom da će to biti jedna ženka koja će dati dosta potomaka i malo proširiti tog srpskog pastirskog psa u Srbiji. Mm-hmm.